Dobrodošli na kanal Život Info. Kliknite na subscribe i tako podržite naš rad. Osim što pomaže pri gubitku viška kilograma, ova kafa ima i odličnu aromu. Priprema je krajnje jednostavna, a posle prvog utljaja bit ćete puni energije. Dodatak za lakše mršavljenje. 3/4 šoljice kokosovog ulja, pola šoljice meda, jedna kašičica cimeta, jedna kašičica kakaa. Sve sastojke dobro promešati, staviti u teglo i poklopiti. Svako jutro kada kuvate kafu, dodajte kašičicu ove smese u toplu, a ne vruću kafu.